se izvinjava, ja sam času sedeću i to nije zato što ne mogu ostaviti, nego zato što ne vidim dobro. Ako je velika razlika u visini, treba to priznati. Kao i nešto drugo. A Jozić je već nešto sasvim drugo, ono mladi čak. Grešno mislim. Dobro večer još jednom. Samo moje ime i ime domaćina, ali ja se takođe osjećam kao domaćin. Tamo u zborniku, kada budete čitali, imate jednu rubriku gde piše naslovu da su tu predstavljeni prijatelji grupa. E sad zamislite, mene nema, ljudi će reći da sam ja zbog toga uvređena. Mislimo da trajam. Da sam ja zbog toga uvređena i da će me biti sledeći put. I volela bih da me bude, ali ono što je istina u vezi sa tom sintagmom prijatelji kluba, to je da sam ja zaista prijatelj kluba od početka, znači od onih pokušaja da se taj klub osnovi, ali su bili davno u biblioteci i uopšte ne želim to da vam kažem, misleći da vi to ne znate ili da članovi kluba ne znaju, znači oni to znaju i mislim na obostrano zadovoljstvo. Hvala vam što vas zanima drugi po redu zbornik književnog kluba 21. Izvornik je lepo ime za knjigu, za serijsku publikaciju koja se zove Zbornik i predstavlja neobični oblik publikacije, nešto između knjige i časopisa. Pada mi na pamet ideja, verovatno nije nova i nije naročito originalna. Palanci, književnom klubu 21, Narodnoj biblioteci, niko baš da je pomene večeras, i svima koji vole pisanu reč, potreban je pravi časopis za književnost i kulturu, periodična publikacija autora iz našeg kraja u najmanjem obimu, ne i značaju. Potreban je i novac, ulaganje grada, opštine, privrede, institucija kulture, prosvete. Ne može časopis izlaziti finansiran samo sredstvima od članarine članova jednog književnog kluba. To je zaista smešno, ali ovaj izvornik uglavnom izlazi finansiran i biva štampan, što je finansijski najteži posao, znači najteže je to podneti, a da ne pričamo o nekom radu koji je uložen i koji vrlo često je besplatan rad, što ne treba da bude u drugim časopisima, to nije tako. Kao profesor književnosti i biblioteka, istina, bile su to moje profesije do juče, ali su, nadam se, deo mog bića kao dah toga ima, nadam se. Imala sam ideju o kvalitetnom časopisu veoma dugo. Nisam uspela da je ostvarim sa istomišljenicima kada sam možda bila u poziciji ili nisam, pa je zato nisam ne ostvarila. Možda je taj zadatak pred nama i to vreme možda. U izvorniku iz 2011. godine estetski kvalitet objavljenih radova je nesumnjivo viši i pre svega različit, jedinstven, što je veoma važno. Pojedinačno o radovima toliko različitih pisaca, različitih rukopisa nisam spremna večeras da govorim i mislim da to uopšte nije potrebno. Važno je da u zborniku, u pripremljenim beleškama za čitanje, vrednovanje, selekciju, redigovanje i objavljivanje, ima iznenađujuće zrelih radova mladih i jako mladih ljudi. Ima ih večeras i u sali. Ja bih volela da ih ima više. Srećna nam budućnost, sve poštovanje prošlosti. Hvala.